Kada između mernog mesta i bandere dođe do kvara, građani često ne znaju čija je obaveza da snosi troškove popravke tog kvara. U takvoj nedoumici se u oktobru 2012. godine našao i Dragan Jokić iz Beograda, iako je, kako navodi, više decenija radio kao inženjer elektrotehnike. Trećinu struje smo izgubili u stanovima. Izmerio sam instrumentom da nema jedne faze ni kod mene ni kod komšije, i došli smo do zaključka da jedna faza ne dolazi sa konzole na zgradi. Jokić kaže da je pozvao nadležne u elektrodistribuciji. Prema njegovim rečima, došao je radnik i nakon što je utvrdio u čemu je kvar, napravio zapisnik. Međutim, Dragan od njega nije dobio najvažniju informaciju. Na moje pitanje, ko to treba da otkloni, dečko mi je rekao, ne, to nije moj problem samo da vam dam zapisnik. Ja nisam teo zapisnik da potpišem. On mi ostavi jedan primerak zapisnika i otišao. I više sa distribucije nije javno. Iako je, kako Dragan objašnjava, ostalo nejasno ko treba da finansira radove navedene u zapisniku, komšija i on su otklonili kvar o svom trošku jer im je struja bila neophodna. Iako nije želeo da novac da radnicima EDB-a, na kraju je bio prinuđen da to učini. To smo opet morali da radimo preko ljudi koji rade u distribuciji. Oni imaju u stvari ovlašćenja, ti privatnici koji su tu angažovani od strane distribucije. Radnici su, kako Dragan kaže, izmestili merno mesto, stavili novi razvodni orman i provukli novi kabel do bandere, a to su, kako on tvrdi, bili nepotrebni radovi. Orman nije trebalo da se menja. Kabel nije trebalo da se menja. Kabel apsolutno nije trebalo da se menja. Mi smo imali provodnik od ozu koji je 99%. Pazite sada, da je došao kamion sa onom korpom, popeo čoveka gore, promenio klemu. Sve je završeno za 15 minuta. Dragan smatra da su radnici elektrodistribucije izvršili popravku tako da... Oni svoj deo posla pokrivaju sa mojim troškom. Mesto je funkcionisalo i radilo, tamo zgrada jeste 40 godina stara, treba tu uložiti možda, ali ne sada i ne kad sam doveden u situaciju da ostanem bez struje. Otklanjanje kvara, kako tvrdi Dragan, platio je zajedno sa komšijom. Negde sve ukupno je oko 500 evra koštalo sve to. Dragan smatra da je elektrodistribucija bila dužna da finansira te radove, jer je kvar nastao između bandere i mernog mesta. Međutim, kada se obratio nadležnim institucijama, nije dobio jasan odgovor. Iz Agencije za energetiku i Ministarstva energetike naveli su da nisu nadležni za ovaj slučaj. Ipak, iz agencije su dodali da je prema zakonu o energetici obaveza operatora distributivnog sistema da održava i razvija distributivnu mrežu, kao i da odgovara za njen siguran i pouzdan rad. Iz Elektrodistribucije Beograd su, umesto konkretnog odgovora Draganu Jokiću, između ostalog naveli. Ovom prilikom ukazujemo da smo u svemu saglasni sa navodima dopisa Agencije za energetiku Republike Srbije. Na naše pitanje ko je dužan da pokrije troškove otklanjanja kvara na vodu od bandere do razvodne kutije upućeno EDB-u, odgovorili su. Elektrodistribucija je dužna da otkloni kvar na delu voda od mreže do glavnog razvodnog ormana na objektu. Zahtevi se podnose nadležnim službama tehničkih usluga. Međutim, u ovom konkretnom slučaju iz EDB-a su naveli da Draganov komšija, Mirko Kabić, koji je prijavio kvar, nije imao napajanje po jednoj naponskoj fazi na mernom mestu. Ovlašćeno lice EDB-a je po pregledu utvrdilo da je potrebna rekonstrukcija mernog mesta, a po tehničkim uslovima navedenim u izveštaju o pregledu. S obzirom da je merno-razvodni orman na toj adresi u privatnom vlasništvu, EDB nije u obavezi da ga održava niti rekonstruiše. Na osnovu odgovora EDB-a teško može da se zaključi šta je uzrok kvara, pa samim tim i čija je dužnost bila da kvar otkloni. Prema uredbi o uslovima isporuke i snabdevanja električnom energijom, mesto razgraničenja odgovornosti za isporučenu električnu energiju između elektrodistribucije i kupca je uvod provodnika instalacije u merno-razvodni orman.
Dakle, potrošač je u ovom slučaju bio dužan da finansira popravku kvara ukoliko je on nastao na mernom mestu, ali ne i ukoliko je nepravilnost na vodovima. Problem je i u tome što se u odgovorima koje je Dragan dobio od nadležnih institucija kao jedino rješenje navodi sudski spor. Dragan nam je rekao da ne želi da se sudi sa Elektrodistribucijom jer... Ja nadoknadu materijalnu ne očekujem niti jako... Ne znam kako bi se to ostvarilo, niti razmišljam o tome uopšte. Sudski troškovi bi, kako Dragan tvrdi, bili veći od vrednosti spora, pa zato smatra da sud nije rešenje u ovakvim slučajevima. Ukoliko građani ipak žele da uđu u spor, trebalo bi da pozovu sudskog veštaka koji bi utvrdio uzrok kvara i na taj način obezbede dokaz za svoje tvrdnje.